Susret aktiva direktora osnovnih i srednjih škola iz Pirotskog okruga, gradonačelnika Pirota i ministra prosvete Mladena Šarčevića bila je prilika da se pronađu rešenje konkretnih problema sa kojima se škole u okrugu suočavaju. Period vanrednog stanja i epidemije koronavirusa bio je svojevrstan test za srpsku prosvetu. Vidim dobre preduzetničke sposobnosti, vidim dobre đačke zadruge i rekao sam kolegama iz aktiva direktora da me to raduje. Znači, nije im niko nametnuo da ta reforma mora tako da izgleda, nego smo krenuli negde u zajedničkom pravcu, a struka je rekla da je to u redu. I naravno smo razgovarali koliko o tekućim pitanjima završetka školske godine, ovo sve što smo prošli zajedno, da to ne ponavljam, već smo više puta rekli, nego smo se okrenuli ka nekom daljem razvoju. Pirot je već sa svojom visokom strukovnom školom, da krenemo od ozgo, od visokog obrazovanja, deo akademije u Nišu, ali ne znači da ne razvija druge smerove i da nama celoživotno učenje treba da stoji na interesima lokalne samouprave, regionalne privredne komore, tržišta rada i o tome ćemo zaista da dobro razmišljamo i vidimo. Na sastanku je bilo reči o novim smerovima i neophodnosti da sami školski kolektivi budu fleksibilniji prateći potrebe đaka i sredina u kojoj rade. Ministar Šarčević je najavio da će u okviru strategije srednjoškolskog obrazovanja u Srbiji za naredni desetogodišnji period i Pirot biti među regionalnim centrima za nauku. Tu je već onaj naš Tršić, tu je Petnica, tu je Viminacijum, tu je sad Jastrebac, tu je Goč i mnogo što šta. Ova regija je planirana za jednu takvu aktivnost i mislim da mnogo boljih uslova imamo u ovoj regiji nego u zoni Niša. Oblasti u kojima smo pričali su jako zanimljive, oblasti ekologije, biomedicine i mnogo što šta, a drugi put ćemo da vam otkrijemo gde to sve negde imamo nameru i šta planiramo. Dobra vest, kaže ministar, da će mlekarskoj školi od nove školske godine biti vraćena mogućnost upisa đaka za obrazovni profil prehrambeni tehničar. Jedna je stvar trogodišnja, ono što zaista treba i privredi i vašem gradu, koliko znam, snabdeva ceo grad. Druga je stvar kada govorimo o četvrogodišnjem, što je već korak dalje ka tehnologiji hrane. Mislim da nam je to u jednom delu velika šansa i budućnost, tako da će ta priča da se koliko dana će poslati mail sektora, mi ćemo da dopunske mere, znači, izvršimo te izmene i dopune. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić zahvalio se ministru Šarčeviću na saradnji i razumevanju u rešavanju značajnih pitanja iz oblasti obrazovanja. Mlekarskoj školi smo vratili plan upisa onako kako su oni predložili. Gimnazija je imala jedan problem da se prijemni ispit za IT smer organizuje u Nišu, sada će biti u Pirotu. Kao što ste čuli, što se tiče visokostrukovne škole, omogući će se novi smerovi, naravno fleksibilno je dosta, zavisno od tržišta, od potrebe privrede i saradnja sa lokalnom samoupravom. Razgovarali smo čak i o nekim novim srednjim školama, kao što je medicinska škola, ako postoji potreba da bude državna, to je takođe mogućnost, na primjer, za srednju stručnu školu, da proširi svoj kadar. Mnoge teme smo dotakli, imamo vrlo dobru saradnju i veliko razumevanje ministarstva za Pirot i pirotske probleme i, kažem ponovo, infrastruktura je jedna, deca treba da imaju dobre uslove, ali još je važnije programi, nastavnici, njihova obuka i kvalitetna rad. A sve ćemo to imati zajedno sa ministarstvom. Gradonačelnik Vasić je ovom prilikom najavio nastavak značajnih infrastrukturnih projekata koje Pirot realizuje uz podršku vlade i kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, kakva je rekonstrukcija Pirotske gimnazije i izgradnja fiskulturne sale u školi Mladost. Ministar prosvete danas je obišao i osnovnu školu Despot Stefan Lazarević u Babušnici.